I veliki pozdrav svima ljudi, sa vama je GameNord, a danas ćemo da gledamo najbolje gameplayove i ujedno da pričamo o Fortniteu. Ljudi, u toku je giveaway, veliki giveaway, znači na mom kanalu, nije nešto posebno, ali ljudi, u čemu je stvar? U pitanju je starter pack koji je izašao pre moženo, ne znam ni ja, ili danas ili jučer, nisam u toku, znači samo sam video, ušao sam u shop i video sam 4.99 starter pack. Znači skin neki je dobar, ubacit ću vam, vidjet ćete ovdje sad na ekranu. Znači ljudi, skin nije loš, dobijate 600 V-Bucksa uz njega. Tako da, a on košta 4,99 dolara. Sada u čemu je fora? Znači ja ću izvlačit ću 4 sreća dobitnika 12.11.2018. a danas je 6.11.2018. Znači imate 6 dana da se pretplatite na moj kanal. Znači sve što trebate koraci da uradite da biste učestvovali u ovom gameplayu, u ovom giveawayu, je da se pretplatite na moj kanal i da ga jednostavno postavite na Instagram profil, tačnije na vaš story. Ljudi, znači koraci će biti dole ako neko nije čuo ili ako neko nije razumeo, ali znači 4 dobitnika nasumična izvlačit ćemo, bit će live od nekih sat vremena tog 12.11.2018. pa ćemo izvlačiti 4 dobitnika. Znači ljudi, neće ništa biti namješteno, znači sve bit će nasumično bukvalno izvlačenje 4 dobitnika i bit će još giveaway-a, ne brinite se ljudi, mnogo giveaway-a će biti, tako da ljudi, znači samo postavite moj YouTube profil na svoj Instagram story i pretplatite se na moj kanal i uključite obavezno notifikacije. Do sljedećeg videa veliki pozdrav i doviđenja.